Zdravo svima, ja sam Radmila Radenović i pozdravljam vas iz studija 1, zgrade RTV Pinka. Ovo je emisija u kojoj ćete vi ponovo da pitate. Dok sam je pripremala ovu drugu po redu, zajedno sa svojim saradnicima, dogovarali smo se o tome ko bi mogao da nam bude gost. I bez dileme i bez jednog glasa, ni suzdržanog ni protiv, jednoglasno smo odlučili da to bude najpopularnija trudnica i najatraktivnija zvezda sa ovih prostora, Jelena Karleuša. Dobrodošla. Hvala ti što si me pozvala. Ja bih želela prvo da ti se zahvalim na divnoj najavi. Onako, ko ne želi takvu najavu, a drugo da ti čestitam na ovoj novoj vrlo onako provokativnoj emisiji za mnoge zvezde. Čula si da je provokativno. I da ti poželim sve. Pa čim oni pitaju, mora da će biti provokativno. Ja moram da te pitam ovako odmah na samom početku. Smijem da pipnem, obično trudnice to ne vole. Samo malo. Znaš šta želiš da pipneš? Pa stomak. Samo malo. Slobodno. Da se mrda. Znaš šta, ne mrda se još uvek, još i to malo. Ja sam ušla u 4. mesec. Ko bi rekao da si trudna? Pa vidi se. Pa evo, vidi se. Dobro, struk je tu, ali boga mi malo stomačić. I iskreno ti kažem, ja da sam čekala da se vidi. I svaki dan onako pitam, jer se vidi. I počela je sada ovih dana, evo, stavit ću malo iz profila da se vidi. Ja jedva čekam da čujem šta ćeš još da mi kažeš i da ova emisija već jednom počne. Izvoli, sedi. Hvala. Na samom početku, kako živiš ovih dana? Kako si? Za sada sam još stvarno puna energije. Jedino onako bez veze stvari je to što nema direktnog leta za Bremen, pa ja svaki put, skoro svake nedelje promenim 2 aviona, znači idem preko Minhena ili Frankfurt, znači Beograd, Minhen, Bremen, tako da ja u letu i u čekanju provedem jedno 6-7 sati po aerodromima i tako svake nedelje tamo i nazad, jer u jeku je ta kampanja za moj novi CD i promotivna i ja non stop idem, Duško non stop ide u neke karantine, ima utakmice, tako da ja iskoristim kada on ima 2 dana obaveza da ja dođem ovde, da vidim porodicu, da odradim ovako emisije. Verovala ili ne, danas sam snimala ceo dan, ali nadam se da sam dovoljno sveža za ovu tvoju svežu emisiju. I za publiku koja nas sada gleda. Ali još sam puna energije, mogu ti reći, i ništa mi ne pada teško. I kao što sam ti rekla malo pre, jedva čekam da ljudi počnu da primećuju onako moj stomak i u inostranstvu, jer onda, ne znam, ići ću ono preko reda u avion. Pa sad ako nastaviš da nosiš tako uske korsete... Neće još dugo primetiti. Kada si ti prestala da budeš anonimna, shvatila da te ljudi prepoznaju i kakav je taj prvi susret sa popularnošću bio? Moja zvezdana putanja počinje sa mojih nepunih 16 godina, opet zahvaljujući Pink televiziji. Stvarno, treba neko da se rodi pod jednom ovakvom zvezdom. Vrlo srećan, jer ja mislim da se ljudi rađaju da budu zvezde. Ne postaje se zvezda. Mislim da je vrlo teško od nekog... Ume da bude naporno to što, recimo, apsolutno nemaš više svoju privatnost. Neko je jednostavno toliko željan da uspe i ima svoj jasan cilj da mu je to jednostavno sastavni deo igre. Kakav ti je odnos sa publikom od samog početka do danas? Ja imam fenomenalan odnos sa publikom, imam ogroman broj fanova. Naravno, kod mene se publika, javnost uvek delila, polarizovala onako na pola. Ili me obožavaju ili ne mogu očima da me vide. To je, na primjer, imamo takav sindrom, ne znam, od Madone do Britney Spears, primjeri u svetu. I to je odlično za show biznis. Kada je neko onako... Ravnodušan. Kad su ljudi ravnodušni prema nekome, ono nikad neće biti zvezda. Ne mogu svi ni da te vole, ali kada ti toliko pobuđuješ pažnju da stvaraš, pazi, i mržnja je emocija, najjača moguća posle ljubavi i obožavanja je mržnja. A ljubav i mržnja je vrlo mali korak. Tako da kad te obožavaju i mrze u isto vreme, to je pravi pokazatelj da si uspeo. Ja ne mogu da dočekam da vidim i čujem da li te mrze ili te obožavaju i da vidimo kako reaguju na tebe baš u ovoj emisiji tvoja publika. Ajde. Da li postoji recept udati se za milionjera?
Da li postoji tako recept? mlada, a već je Tako to mlada, zanima. a već postavlja prava pitanja. Ja mogu samo da pogledam ovako devojku, pa koliko sam videla onako, nju radi se o mladoj devojci koja još, koju ne mogu da odgovorim onako na pravi način, ali reći ću da ako joj je to cilj u životu, da se uda za milionera, onda treba da postigne mnogo toga i da ide jednim putem koji ne može svaka žena. Ako je cilj da se uda iz ljubavi, opet je to druga stvar. Pošto je ona pitala konkretno za milionera, najlepše je da se udate za milionera koga volite. Eto. A ako se udate samo zbog miliona, onda uglavnom trebate da budete visoka, vitka, pa neću reći plavuša, ali onako sa rasnim oblinama, manekenski tip, da znate šta hoćete, šta nećete u životu i da... I šta taj muškarac hoće, a šta neće? Pa znaš šta, uglavnom su muškarci manje se pitaju. Znaš, ti milioneri koje hvataju te tako devojke koje žele milionere, uglavnom devojke koje žele da uhvate milionere, ne uhvate ih. To je onako jedan catch, jedan trik u svemu tome. A kada neko ne juri preterano, nego kada milioneri jure vas, na primjer, onda je to prava stvar. U svakom slučaju ona ne bi trebala da juri milionere, nego da juri ljubav svog života i čoveka svog života i onda možda zajedno sa njim da napravite milione. To bi bilo idealno, idealno. Novcem, ja to najbolje znam, se ne može kupiti sreća. I može samo da se kupi jedan privid sreće, jedno zamazivanje očiju, jedan glamur i sjaj koji ti ne ispunjava srce noću. Tako da... Je to odgovor na pitanje ujedno? Da, ljubav nijedan milion ovog sveta ne može stvarno da zameni neku. Ujedno to bude i odgovor na ovo pitanje. Idemo na sledeće pitanje. Zašto je onda u Grandu rekla dok mačke nema, miševi kolo vode? Šta je to znači? Pa postavlja se onda pod pitanje da li ja mislim da sam ja mačka. Prate se mediji. Da, prate se mediji, pamti se sve što sam rekla. Znači, otprilike, da li ja mislim da sam ja mačka, svi ostali miševi, pa ajde da ne budemo onako totalno direktna. Ajde da obrazložimo tu izjavu koja je u tom kontekstu prenesena. Ja uglavnom kažem vrlo jasno i glasno i te neke metafore su vrlo lako razumljive. Ako sam rekla, a rekla sam, devojka je lepo zapamtila, dok mački nema miševi kolo vode, mislila sam na onu moju malu pauzu kada sam se posvetila upravo traženju one prave ljubavi i sreće. A onda sam se fino vratila, pošto već sam našla sve što sam želela. Jer uglavnom, kada nešto mnogo želiš i kada imaš svoj cilj i kada znaš šta hoćeš u životu, to i dobiješ. A onda se mačka vratila i nastala je izreka o mačkama i miševima. Da li mačka ima društvo? Da li postoji još neka mačka na našoj estradi koju bi ovom prilikom spomenula, da bi se ogradila od većine? Da, ja ću ti reći jednu drugu englesku gorštak poslovicu There can be only one. Može postojati samo jedna mačka. I neka to bude tvoj odgovor na ovo pitanje. Idemo na sledeće. Da li bi Jelena Karleuša kad bi ušla u kuću velikog brata odnela novac? To je bila apsolutni pobednik. Jelena Karleuša bi koja već maltene 13 godina živi u kući velikog brata, nema stvarno nikakvu potrebu da ulazi sebi, napravi još jedan takav belaj, što bi rekli Bosanci, da uđemo u takvu jednu kuću. Drugo, prave velike zvezde ne ulaze na takvo mesto jer im je to nepotrebno. Uglavnom ulaze ljudi koji žele na neki način da osveže svoju karijeru ili da je startuju na neki način. Ali kad bi ja ušla... Bi bila svoja? Ja kad bi ušla prvo, ja bi već u startu odnela mnogo para jer ne bi ušla bez mnogo para. Znači, morali bi mnogo da plate da bih ja ušla, a onda bi mi apsolutno bila nebitna
ta nagrada, pošto bih ja tražila mnogo više novca za ulazak nego kad bi pobedila i tako dalje. U svakom slučaju gledanost bi bila velika, ja sam sigurna. I ja bi u svakom slučaju bila vrlo, vrlo interesantna gledaocima, jer bi videli moje pravo lice, što možda i nije tako loše, znaš. Jer ljudi nemaju priliku da vide pravu Jelenu Karleušu. Šta nikada ne bi voljela da ljudi vide o tebi? Ili kakvu tebe ne bi voljela da ljudi vide? Ljudi su mene u svakom videli, pa znaš šta ne bih voljela... Koje je tvoje izdanje, recimo? Pa znaš šta ne bih stvarno voljela, mislim sad da idem u krajnost da me vide golu, na primjer, ili tako nešto, kako se kupam, ili tako, eto tako nešto. Inače, da me vide bez šminke, da me vide čupavu, apad-rapad, da me vide kako spavam. Ja sam toliko već pod lupom i pod okom javnosti pola svog života i više od polovine svog života, tako da bi se ja tu snalazila kao nemaš taj problem? Ne bih imala problem, ali bih, na primjer, imala problem sa... Komunikacije s ljudima? Pa, na primjer, da bi to bio možda najveći problem sa drugim ukućanima, eto. Jer bi mačka odmah morala da se postavi prema miševima, onako kako se mačka postavlja prema miševima, eto. A mačka jede miševe ili ih samo juri? Nekad se i igra. Nekad se igra, ali ih na kraju ipak pojede. Evo da zaboravimo ovo moju izreku o mački i miševima, da idemo dalje. Pratit će nas do kraja emisije, vidim ja kako stvari stoje. Idemo na sljedeće pitanje. Da li bi mogla da otpeva uživo u emisiji Tihi ubici? Da, to je... Skandal. Da, skandal sa onim snimkom. To je inače montaža koja se našla, jedna surova montaža koja se našla na YouTube-u i koja je skinuta sa YouTube-a jer je YouTube dobio od policije nalog da se osoba koja je to učinila je privedena, nećeš verovati, i krivično se goni. Mene nećeš da privodiš posle. Ne, neću tebe da privodim jer ti to nisi učinila, jel? Ne, nego posle ove emisije, nadam se. Čula sam da su novinari u pitanju, jel da? Ne. Kolege, ne? Ne, apsolutno. Da si snimao prilog, ne? Snimala sam. To je snimak iz televizije koji je nestao. Televizije, jedne lokalne televizije koja je došla u moj studio, koja se iznela totalno, znači ukrao se taj snimak iz televizije i onda se naknadno nekom montažom u momentu dok ja pevam, svi dobro znaju kako ja pevam, sad ću to učiniti opet, idem, ne znam, i zovem 90 i onda kreće vrisak, i tako neke nenormalni neki glasovi izlazi iz mene i tako dalje, što naravno nije tako. Najbolji demanti sam ja već puno puta dala, otpevaši uživo uvek i sad ću to uraditi. I zovem 92, neka traže, neka nađu ga, nek kažu gde je ljubav nestala, nek puste sirene, nek uzbuna krene, a kad ga stignu nek mu kažu stoj. Ja ovo steže, nek bar na silu prizna da je moj čovek bez glasa, bez duše, bez lica, moj najteži porok, moj tihi ubica. U ovom slučaju to ovaj korset, nema pevanja i života u ovom korsetu. Ali evo za sve gledaoce i za... Mladog gospodina. I za mladog gospodina, da. Idemo na sljedeće pitanje. Da li je srećna sa svojim sadašnjim dečkom? Mojim verenikom, da. Draga devojčice, ja sam se verila, uskoro treba da se udam. Jer uskoro treba i da rodim jednu lepu bebu, mom vereniku, budućem mužu Dušku. Da li sam srećna? Pa, sreća je mala reč. Znaš, kada nađeš čoveka s kojim želiš da proživiš život i kad ti on podari ono što si dugo vremena u ovom slučaju želela, a to je da postaneš majka. Još ako nosi taj savršeni genetski materijal, zgodan, mlad, lep, zelene oči, sportista, vitak, visok, ne mogu da budem srećnija. Eto, to je moj odgovor. Najsrećnija. A naravno, znate kako kažu da trudnici imaju jednu auru, onako zaštite, da im ništa loše, negativne misli im ne mogu ništa, tako da sam ja trenutno oslobođena i onih ružnih misli i uticaja nekih možda loših ljudi, ružnog pisanja. Apsolutno živimo u jednoj nirvani, u jednom spokoju, u jednoj
konačnoj sreći koju mislim da sam posle mnogo, mnogo godina zaslužila. Da budem i ja srećna. Kažu da trudnicama valja ispuniti svaku želju, inače teško vama. izađe čmičak, da. Da, izađe čmičak. Ne sumnjam u to da ta sreća podrazumeva ispunjenje svih tvojih želja od strane tvog verenika Duška. Kako te on čini srećnim? Koje su to želje? Ajde, jedini hir koji imam i ono što mi on ispunjava, to je da, na primjer, da me nekad izmasira i da mi izmasira stopala, ramena. Ja to volim. Volim mnogo da se češkam, da se masiram, da dremam. I on je u stanju satima i satima dok ja spavam mene da češka. Jedno se ja onako probudim, ne znam ni koliko sam spavala, i da zateknem njega kako nakon nalakćen gleda kako spavam. I to je, veruj mi, divno. Eto. I to je odgovor na tvoje pitanje, jesi srećna? Ja sam možda najsrećnija, možda živim onako najsrećnije momente u mom životu. Naravno, bit će tu još mnogo srećnih momenta kad se rodi beba i tako dalje. Ali sa Duškom, bilo je pitanje o Dušku, konačno sam našla svoju sreću i hvala Bogu na tome. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Da li je zaista prebolela bivšeg supruga? Želiš li da pričaš o ovome ili ne sada, u ovim trenucima sreće? U trenucima sreće, pa ja moram da budem surovo iskrena pa da kažem da nije baš bilo puno toga da se boli i preboli. Mene je više bolela jedna surova medijska, onako hajka, jedan linč medijski. To me je bolelo. Pisanje i neistine o tom razvodu. Ti si sama sećaš, pominjanje nekih džipova, prevare na zadnjem sedištu. Ja sam to demantovala mali milion puta, ali jednom izgovorena lažu svim medijima postaje medijima za ljude, nažalost, koji nemaju priliku da im ja lično kažem šta je istina, postaje istina. Tako da mene je s te strane to bolelo, ženski, ljudski, što se tako piše i priča o meni. A privatno, ono muško-ženski odnos, apsolutno sam to istog momenta kad je puklo, precrtala kao da se nikad nije desilo. I onda sad sa jedne vremenske distance mogu da kažem da i ja kao Britney Spears imam taj Las Vegas brak. Ona je imala od 50 i nešto sati, ja od 4 meseca. Sve je to za ljude. Ništa to nije ni skandalozno, ni nenormalno, ni ne znam kako. Sve je to za ljude, samo da smo mi svi živi i zdravi i da ova zemlja živi kako treba. Razvode se ljudi, venčavaju. To je tako normalno postalo. Više to nije tabu. Htjela bih da je pitam kako je podnela sve one kritike koje je dobila na račun tog spota i na ime toga što je snimila spot tamo gde ga je snimila, mada ja ne vidim ništa loše u tome, ona je zaista naša prava zvezda. Jelena, pozdravljam te. Pozdravljam i ja ovu divnu gospođu, simpatičnu i divnu. Pa kao što sam milion puta do sada rekla, spot koji je izazvao velike kontroverze i digao veliku prašinu, a da se pritom u tom momentu još nije emitovao jer je bio u fazi montaže. Evo mi upravo možemo i da ga vidimo. Spot koji je radio Visual Infinity je po mnogima ne kritikovan kao nešto lošeg, nego kao nešto najbolje što se snimilo na našim prostorima. Ja samo mogu da kažem da nijedan spot nije imao ovako predmarketing kao ovaj spot. I ovo je jedini spot koji se emitovao u 2 državna dnevnika i u mnogim dnevnicima raznih televizija, tako da ja bolji marketing nisam mogla da poželim. A ne da nema ništa loše u spotu, nego je spot, evo, i svakom lajku koji pogleda vidi koliko ovo izgleda kao jedan film. Šta su ti zaista zamerili? Oni su zamerili, a nisu ni videli spot. To je problem. Nije emitovan bio, oni su već zamerali. Pominjali su da ležem gola sa muškarcima i simuliram seks, a muškarac pored mene glumi mrtvog čoveka, ceo spot i tako dalje. Tako da ni sve od seksa nije bilo. I problem je najveći bio što se snimalo u Karlovačkoj gimnaziji. Naravno, ne vidi se ni K od Karlovačke gimnazije u spotu, a oni su se plašili da ko zna kako ja u kakvim pozama trčim ispred biste mitropolita i slika, ne znam kojih naših velikana koji se tamo nalaze, ali ne.
Čim se spot emitovao, sve polemike su prestale, svi one neverne tome su zaćutale, a ljudi su dobili jedan onako pravi svetski spot i to je moj poklon svim panovima i Srbiji. Ali to Znaš što, sve vezano za mene diže poštenje. To sam htjela sam da se vratim na koju godinu pre. Poigrala si se sa hrišćanskim relikvijama, svesno. I u spotu upravo ostavljena. Pa znaš šta, to je na neki moj način, ja sam na onom krstu. I to su ti zamerali svoje vreme. A znaš šta, ja sam umetnik koji apsolutno ne priznaje nikakve autoritete i ne dozvoljava da mu se bilo ko meša u način izražavanja. Ja sam se kao Jelena Karleuša koja non stop na nekom stubu napada i non stop stubu na koji se baca kamenje konstantno, želela na taj simboličan način da pokažem kako se ja kao žena, kao umetnik, kao Jelena Karleuša osjećam u Srbiji. Vrlo sputano, vrlo neshvaćeno, kritikovana bez jednog jedinog pravog razloga, sa svim nekim licemernim i dvostrukim standardima, sve što se drugima prepisuje kao pozitivno, meni kao negativno i tako dalje. I ja sam shvatila da treba da ne treba da se obaziram na to što drugi govore, jer kao što sam rekla, krila da mi izrastu, bit će onih ovakvih i onih ovakvih. Ja sam odlučila da radim onako kako ja želim i ovako je ono kad ja želim i kad ja radim. Eto. Da pogledamo još malo spot ili da idemo na pitanje? Još malo da ga gledam. Ajde. Kako god. Još malo. Vidiš, to ima puno simbolike u svemu tome. Ove krvave suze, ovaj ponor, razbijanje stakla. Znaš, to su na neki način simbolike i naravno koje prate pesmu Tihih ubica, a i naravno na neki način oslikavaju mene u toj Bijeloj haljini, po toj pustinji i tako. Na tom konju. I na konju i tako dalje. I ta ptica. I ta ptica koja opet simboliše neku slobodu i tako dalje. Ko se malo bolje zagleda u spot, shvatit će i vidjet će mnogo simbolike vezane za mene. I moj život i moju karijeru. I jednostavno moj lik u ovoj srpskoj estradi. Nećeš se osloboditi dok on ne umre. Ko? Pa čovjek iz spota. Tihih ubica. Ne, on je umro već na početku. I ti si se oslobodio. Ne, on se oslobodio. Ne, ovo je, ako pratiš pesmu od početka, da Tihih ubica radi se o osobi koja svojim manjkom emocija i manjkom ljubavi prema meni, mene polako ali sigurno ubije. A poigrali smo se sa tom tematikom da sam ja u stvari napravila jedan zločin i prekratila sebi muke i ubila ga. A onda krenulo u jednu neizvesnost. Ubila ne u bukvalnom smislu, nego ubila pogrešnog čoveka, ubila pogrešnu ljubav i krenula jednoj Bijeloj haljini ka neizvesnosti. A na što si sve spremna zbog ljubavi? Šta bi sve uradila za ljubav? Na sve. Apsolutno. Isto kao i u spotu i više od toga? Zbog ljubavi sam spremna apsolutno na sve. Zbog ljubavi prema porodici, prema majci, prema voljenoj osobi, Dušku. Ljubav je pokretač i ja bih, za razliku od mnogih, učinila sve zbog ljubavi i zbog čoveka koga volim. Sve, sve. Ne bi mi bilo ono strano ni da se ponizim, ni stvarno ne. Da bi dokazala neke stvari. A kad je ljubav, na primjer, prema majci, tu bi već ubila. Tu bi sigurno ubila. Ne prema majci, nego prema porodicu. Tu, kad bi mi dirnuo neko u to što je meni najsvetije, to je majka i porodica, tu bi bez razmišljanja. Slušajući ti ne mogu i da zamislim koliko ćeš da voliš svoje dete. Da. Nisam razmišljala na tu temu, ali ne mogu još da zamislim svoje dete. Bi volila da budeš, kako bi majka volila da budeš? Kao što je tvoja bila ili?
Ja bih volela da budem mom detetu i potrudit ću se da budem mom detetu majka kao što je moja majka meni. I uzor, i inspiracija, i najveća podrška. Idemo na sljedeće pitanje. Koji je njen najbolji adut? Mislim da je dala već jedan odgovor, pa bih ja neki drugi, pošto mi se on nije dopao. Koji je njen najbolji adut? Njeno mišljenje za to? Stavili su čak taj klip u one smešne videoklipove, samo me nisu na pravi način razumeli. Ja sam rekla i ponovit ću da je moj najveći ženski adut moj polni organ zvani mozak. I kako se vodi ljubav mozgom? Mozgom? Najbolje. Mozak vodi ljubav, veruj mi. Dobro. Mozgom se vodi ljubav. Najbolje. I jedino. Jel imaš saučesnika? Jer kad nije mozgom, onda se to već ne zove vođenje ljubavi. Izvini? Tvoj partner također misli tako? Moj partner, misliš dok vodimo ljubav, ili? Mislim uopšte. Moj partner se uglavnom... Šta on misli da je tvoj najjači adut? Pa dobro, s obzirom da je moj partner vrlo mlad onako i drčan i pun energije, ja mislim da su za njega moji najjači aduti nešto drugo sem mozga, što je normalno za svakog prosječnog muškarca. Moji ti izraženi aduti se zbog trudnoće sad uvećavaju, tako da je moj partner vrlo srećan zbog toga. Dobro, dakle, on bi na ono, kada bi odgovarao na ono kviz pitanja, tako, šta su Jelenini najveći aduti pod A? Grudi, pod B mozak ili pod C ona cela, rekao? Rekao bi grudi, guza, to Duško voli kod mene, Duško voli prave rasne žene, da. U stvari, ispravit ću se, pravu rasnu ženu, mene, eto. Dobro, i tvoj mozak? Dok vodite ljubav? Moj mozak, pa znaš šta, moj mozak samim tim što je sa mnom, to znači da je moj mozak odradio onako pravu stvar. Intelektualno, seksualno uzbuđenje. U svakom smislu je mozak na sve onako mislio i ja smo sve te aspekte spojila u jednu idealnu ljubavnu priču sa srećnim završetkom. Eto. Idemo na sljedeće pitanje. Kad će da rodi Beo? Ne znam, kad će ponovo da gostuje, planirali da gostuje u Čačku. U Čačku? Dva mlada gospodina. Kada ti termin? Ja treba da se porodim u septembru, krajem septembra. Vidiš šta zanima muškarca? Da. Prosto neverovatno. Kada treba da se porodim? Treba da se porodim, znači, krajem septembra. Odlučila sam da to bude, već sam to rekla u nekim medijima, da to bude putem carskog reza. Mislim da je to najbolje i za mene i za bebu, da se ne mučimo ni ja ni beba. Obično kažu da protiv mučenja taj epidural. Najbolje, pa ja jednostavno ne želim da budem... Ja ne volim taj epidural, to je taj igla koji ide u kičmu i tako dalje. Mene sve to, iskreno ti kažem, dosta plaši. I ja želim da jednostavno da me uspavaju i da to bude najbezbolnije za mene i za bebu, da nema tog mučenja, ajde tako da kažem. Ja sam dosta zaplašena raznim pričama. Tako da ću se ja samo probuditi sa mojom bebom pored mene. Ja mislim da je to najlepše. Eto. Turneja? Turneja, koncerti. Bi voleli da te vide? Pa sada je turneja već nemoguća. Ja sam u 4. mjesecu trudnoće. Turneje traju po 2-3 mjeseca, ali od septembra, kad se sve to reši, znači oktobar, novembar, od nove godine mislim da ću ja biti, jer do tada planiram da izbacim... Možda čak i u Čačku. I u Čačku sigurno, zašto da ne, imaju lepu veliku halu tamo. Do tada ću izbaciti i novi singl sa kojim ću krenuti u koncertnu turneju. I idemo dalje. I to je negdje i obećanje za naše gledalce. I obećanje. Da ćeš sigurno doći u Čačak. Nećemo ono izreku obećanje ludom radovanje, nego samo obećanje. Stvarno si puna izreka. Ne znam šta mi je. Ne znam zašto mi spirišeš non-stop da izbacim. Nisam bi znala da znam toliko izreka. Idemo na sljedeći. Idemo dalje. Koliko uopšte da sprema sebi nešto ili trči po italijanskim restoranima svaki dan po 5 puta?
Eto, vidiš što oni misle, da samo ideš po restoranima, a da ne kuvaš. Da li kuvaš i spremaš ili ideš po italijanskim restoranima po 5 puta dnevno? Što baš po italijanskim? Pa ne znam. Ma da ja volim, obožavam italijansku hranu. Možda ona zna da ti voliš italijansku. Verovatno me je viđala, možda i ona ide, pa smo se negde i srele. Ali u svakom slučaju ja odlično kuvam. Vrlo sam talentovana, što je najbitnije, sve što spremim Duško sve pojede. I to je najbolje. Šta posebno voliš da praviš? Šta volim da pravim? Pa, na primjer, da sam majstor za sve vrste pasta i znam dobro pravim soseve za paste. Ja ih baš pravim. Sad ovako, na početku emisije dala si nam recept... A odlično pravim i pasulj i znam i gibanicu. Šta je još dobro? Na početku emisije si nam dala recept i odgovor na pitanje kako se udati za milionera. Hoćemo neki recept na brzinu? Za milionere, musak od milionera? Recept za jelo. Recept za jelo. Neko tvoje omiljeno, ajde. Pa ništa. Moje omiljeno jelo je, na primjer... Koje voliš da praviš? Posljednje što sam pravila je bila gibanica. Dobro. Eto, ko bi rekao. I napravila sam je baš pred put ovde, pre nego što sam došla za Beograd. Čekaj, da savijaš ovako ili onako rećeš? Ja rećem. Vidim da se i ti razumeš. Pa pomalo. Pa ti sve znaš. Ja. Znači, kome ti praviš gibanicu? To je pitanje. Sad treba i to pitanje da se postavi. Ja volim gibanicu, znači pitu sa sirom i baš sam to nedavno pravila. Znači, vrlo je jednostavno. Kora, malo ulja, opet kora, pa red 2-3 vrste sira umešano sa pavlakom, pa opet kora, pa tako i sve dok imate kore i tog sira i onda se sve to lepo pokrije jednom korom i lepo se na 220 stepeni zapeče. Čekaj, poliješ kiselom vodom na kraju ili ne? Ne, ali može da se zamaže malo onako umućenim jajetom da malo lepše porumeni, ali ja inače volim samo onako suvo da bude i stavim u rernu jedno 20 minuta do pola sata i... Zanima me li jogurt piješ uz gibanicu ili ne? Toliko sam gladna, i pavlaka i jogurt idu i toliko sam sad gladna dok pričam o ovoj gibanici da kad se završi ova emisija idem ne da jedem gibanicu nego u italijanski restoran. A kad si u italijanskom restoranu obično naručuješ, rekla si voliš paste? Obožavam špagete. Špagete sa morskim plodovima, špagete sa gorgonzolom, špagete, paste. Nisam neki veliki, u stvari ne volim meso da jedem, volim da jedem morske plodove i to je onako preporučljivo riba i to pogotovo u mom stanju. Eto. Još je neki recept, mada ti sve znaš. Idemo na sljedeće pitanje. Pitala bih je koliko je para puklo na sve plastične operacije koje je imala do sada. Sad ovo puklo? Da, pa pukla prvo pitala bih ja nju kako zna da se imala plastične operacije. To je vjerovatno onaj uticaj lažnih i negativnih natpisa u novinama. I to je jedna od predrasuda da sam ja imala, vjerojatno zato što sam dobra riba, pa ljudi misle da možeš biti dobra riba samo ako se mnogo operišeš. Ja sam, i to nikad nisam ni krila, uradila grudi, to je bila moja životna želja, ja volim velike grudi. I kao da si znala da i Duško voli. I Duško voli, a svaki normalan muškarac, mislim, voli lepu guzu, voli grudi. Pisalo se svašta u novinama, da sam vadila rebra, da sam operisala nos, da sam liposukciju, ne znam, sam stavljala silikonu u guzu, da ne znam šta sam već sve radila, ali samo je jedna istina, a to su grudi i to se jedino može i vidjeti. Jer u stvari to na neki način meni je kompliment. Jer ja verovatno izgledam njima savršeno kao neka plastična lutka čim ljudi misle da sam ja toliko operisana. Ali to je već više nije ni tabu tema čak ni u našoj zemlji, ovoj balkanskoj sredini. I mislim da to više nikom nije interesantno. Danas svaka druga žena može sebi da priušti jednu operaciju grudi koja, evo da odgovorim na pitanje, koliko sam pukla na plastičnu operaciju koju sam imala, to je bilo nekih par hiljada maraka tada i tako. U svakom slučaju, svakoj ženi koja želi da popravi samo svoje samopouzdanje i svoj, naravno, fizički izgled, preporučujem od srca da se ne ustručava da to i uradi ako ima neki problem ili tako dalje. Zašto da ne?
Da li si zadovoljna svojim izgledom? Jel bi nešto menjala? Ja mislim da nijedna žena nije u potpunosti zadovoljna svojim izgledom. Postoje dani kad sam zadovoljna, postoje dani kad ne mogu samu sebe da pogledam. I svaka normalna žena bi uvek na sebi nešto menjala. To se uglavnom postiže dobrom garderobom, šminkom i frizurom. Kad neko baš ima neki veliki problem, može da posveti i plastičnog hirurga, to nije više tabu tema. Ali uglavnom, ajde da kažem da sam iznad proseka i da sam vrlo svesna toga. Sljedeće pitanje. Koliko ima pari cipela koje su najskuplje? Dakle, koliko imaš pari cipela? Mnogo. To je moja omiljena tema. I ako se broj svakodnevno uvećava, kolekcija, ja sam ponosna na moju kolekciju cipela. Mislim da je tu negde gore dole oko 500 pari. A koje su najskuplje? Znaš što, se sećaš toga koje si najviše platila? Najviše sam platila, pa one su sve preskupe. Jer za kvalitetnu cipelu moraš da izdvojiš puno, a ja baš volim da imam najbolje na svojim stopalima koje su onako vrlo bolna i vrlo slikana i tako dalje. Ali, na primjer, da su bile jedne, neću reći naravno cenu, koje su bile kao nekih 10 prosečnih pari cipela, eto tako. Ja sam i u kući, verovala ili ne, na visokim potpeticima imam one papučice sa ovolikom štiklom, jer ne znam da hodam na ravno. Dakle, patike ne postoje u tvom cipelarniku? Patike postoje, ali vrlo smešno hodam u njima. I uglavnom kad u nekim mojim pokušajima da budem normalna osoba sam kupovala te patike, ali one i dalje stoje u mom garderoberu kao, pošto su i one vrlo fancy, nisu to neke obične patike, ali pošto mi ne pada na pamet da to nosim, one sad više stoje onako za prikazivanje da ja nosim i patike. Tvoj odnos sa medijima i od početka do dana današnjeg? Moj odnos sa medijima je, ima uspone i padove. Uglavnom sam ja žrtva medija, žrtva neistinitog tabloidnog senzacionalističkog pisanja, jer su shvatili da Jelena Karleuša na nasoj strani prodaje novine, a pošto Jelena Karleuša ne pravi nikakve skandale, ajde onda mi da smišljamo skandale o Jeleni Karleuši, da je ona to učinila, pa da to stavljamo na nasnoj strani i napraviš od Jelene Karleuše skandal devojku. Naravno, Jelena Karleuša se ne miri sa time i buni se i nisam mali broj puta pozvala novinara ili novinarku i rekla, pa dobro, zašto si napisala ovo? Mislim, zašto si izmislila ovo kad znaš da nije tačno, zašto nisi pozvala mene, zašto smišljeno želiš da narušavaš moju karijeru, moj ugled, moj privatni život i tako dalje. I uvek sam uglavnom nailazila uglavnom sam imala mnogo negativnih iskustava sa novinarima i moram da kažem da sam sa mnogim novinarima, ja ih ne bih nazvala novinarima, nego kvazi novinarima zaratila, upravo zbog toga, a mnogi sam precrtala. I mnoge novine, na primjer novine, pisani mediji za mene ne postoje. Naravno ima... Si parničila nekad? Apsolutno. Nema novine, skoro da nema novine koju nisam tužila i dobila. Poznaš Ivana Vukovića, novinara skandala? Da, Ivana Vukovića odlično poznajem i sarađujemo dugi niz godina. Naravno imam uspone i padove. Ćemo da poslušamo šta on kaže o tebi i o tvojoj karijeri. Ajde. S Jelenom Karleušom sarađujem već više od 10 godina. I mogu da kažem na osnovu svog dosadašnjeg iskustva u raznim medijima, pogotovo sada u skandalu, da je Jelena Karleuša, mislim, možda jedna od retkih ili čak jedina na srpskoj estradi koja se razume u show biznis. Skandal je od samog nastanka Jeleni Karleuši zadao puno udaraca i mogu da kažem da ih je ona dočekala i stoički podnela, što je jako pohvalno. Bude tu malo nerviranje i svega ostalog, ali u principu... Šta podrazumevaš pod udarci? Pa mislim udarci u smislu privatnog života, znači razni podaci koji su od njoj objavljivani i tako dalje, tako dalje. Pa to je istina? Pa mislim, naravno da čim je objavljeno da je istina, ali nekom se istina sviđa, nekom ne, ali u principu kažem da Jelena Karleuša je jedina koja razume show biznis u Srbiji i mislim da je lepo raditi sa njom, za razliku od ostatka estrade koji su se samo u svojim glavama preselili u Hollywood, ali
još uvek su u mestima odakle su došli. Jelena Karleuša je zanimljivo štivo za medije, prvenstveno zbog svoje popularnosti, onda se znači prati svaki njen korak, možda to njoj ne odgovara ili odgovara, u svakom slučaju mislim da ne može ništa da sakrije. Mislim da je rob trendova i da voli da bude ona apsolutno u trendu, sve što vidi da se pojavilo novo, ako nema prva, onda kao da se nije ni pojavilo. Pa ona to voli. Ja joj opraštam jer voli shopaholic. Ima tu bolest, ta bolest neizlečiva. Svađali smo se mi, ne mogu da kažem da nismo, ali to je, kažem, njena preka narav. Kako je kad se narav? Opasna. Mislim opasna. Izgovori svašta, ali dobro, to je okej. Brani žena, ne da na sebe. To je okej. Kao i ti. Možda sad dok je trudna, poštedeli bi je nekih stresova, ali čim se bude porodila, Jelena, idemo i ovo na novo. Znači, kopanje po prljavom vešu, sve što nađemo objavit ćemo. Ali eto, ti vodi računa, mada i sad dok je trudna, mislim, ne može ništa da se verovatno iskopa, ali čim se porodi, krećemo u akciju. Mada, verovatno ćemo je loviti da vidimo koliko se ugojila u 7., 8. i 9. mesecu. Kad pročitaš neku informaciju o sebi, a držiš je za neistinitu, kako se manifestuje to što te ta neistina povredi? Pa ništa, evo, na primjer, Ivan kada je mnogo puta objavio neke neproverene informacije, ja pozovem i kao što je rekao, pokažem su svoju narav, onako ja vrlo lako planem, ali vrlo brzo me i prođe. Znači, vrlo lako praštam, ovako praštam i taj bes me vrlo kratko drži. I onda ja pozovem, krenem da se derem na njega, on se dere na mene, ja njemu, on meni spusti slušalicu i onda posle jedno 15-20 minuta jednom drugom pošaljemo poruku, mislim, stvarno ti nije fora, ali meni nije ti fora, pa dobro, aj sad fino objavio, hoćeš da daš demanti, kažem, neću dam demanti, nego u sledećem broju napiši da imam ogromnu krunu na glavi, on kaže, neću, hoćeš, neću i tako. Koja je najgora stvar koja je objavljena o tebi u tabloidima? Naprimer, ta prevara na zadnjem sedištu džipa, da je to razlog što sam se ja razvela, to je bilo degutantno i mnogo me povredilo kao ženu, umetnicu koja živi na Balkanu, sa svim mogućim predrasudama, pevačicama. Boli me kada ljudi misle da sam izoperisana, sva to me strašno nervira. Mnogo, toliko se stvari, ja sad ne mogu ni da se setim, uglavnom se gledaoci, čitaoci mogu setiti. Toliko ružnih stvari, toliko puno. Ne znam, ma mnogo, stvarno mnogo. Kako ćeš se boriti protiv laži u buduće tužbom? Svim mogućim tako što ćeš se svađati sa tim dotičnim novinama ili novinarom ili nečim trećim? Ignorisanjem, recimo. Određenim novinarima, znači i postoje novinari, postoje kvazi novinari, nisu svi novinari loši, imaš super novinara, pravih novinara i oni koji to nisu, kao i u muzici, kao i u svakom poslu. Naravno, ti kvazi novinari su oni o kojima mi sada pričamo i veruj mi, najviše ih boli kada ih ignorišeš. Ja ih ignorišem. I jednostavno oni pišu loše i onda na kraju uvek dođu do toga da me pozovu da im dam intervju. Onda ne dobiju intervju. Ne intervju, nego ne dobiju nikad ništa više od mene, nikakvu, a mogli su da imaju fenomenalnog, sjajnog, profesionalnog saradnika koji bi im uvek davao nove informacije i tako dalje. Ćemo da čujemo šta te Ivan pitao. Ajde. Jelena, koje ti je boje veš koji trenutno nosiš kod Radmile u emisiji? Mislim, ne moraš da ga pokažeš, samo nam reci boju. Pa Ivan uvek postavlja skandalozna pitanja. Očekivano od njega. Očekivano od njega. Ja ću očekivano biti, kako me nazivaju, mala od skandala, pa ću reći da moj veš danas nema boju jer veša nema. Eto. Stvarno? Stvarno. Da. Mislim da... Šališ se? Ne šalim se. Što? Pa znaš šta, stvarno ovde više ništa ne bi stalo. Da. Pa... Hladno? Je mi hladno? Pa ovdje je prijatno u studiju. Prijatno je u studiju. Ne, ozbiljno ne nosiš. Inače ne volim da nosim veš. Uopšte? Pa samo onim nekim
potrebnim situacijama. Koji su to momenti kada ga ipak obučeš? Kada ga ipak obučeš? Kad kažeš, sad stvarno ne mogu. Pa u razim, kad nosim vrlo kratko nešto ili tako dalje. Inače, kad nosim uzanu suknju ili tako nešto gde može da mi se ocrtava, veši, tako dalje, to ne volim, pa onda izbegavam. Žuljate? Ili nisi navikla? Žulja me i ocrtava i nisam navikla i eto jedna mala skandal. A šta kaže čika doktor? Šta kaže čika doktor? Pa znaš šta, ovo je samo privremeno dok snimim emisiju, pošto želim da izgledam lepo i da sve to bude kako treba. Da se ništa ne ocrtava i tako. Ja to zbog vas, voditelja i publike, gledalaca i tako da. Ali sa srećom meni nikad ništa nije videlo što ne treba. A kada nosiš donji veš, kakav je? Da se nadovežem na Ivanovu. Da, to su baš onako intimna pitanja. Mada šta je više intimno kad su javne ličnosti u pitanju? Pa uglavnom, znači, volim crni donji veš i... Čipka, saten, pamuk? Ne. Ja ne volim ni tu čipku, ni saten. Ja volim onako malo klasičnije, tipa pamučne, udobnije. Mada volim onako one tangice i to, ali volim pamuk, uglavnom pamuk. Vrlo sam tu klasična i to ima vrlo malo donjeg veša, jer ga ne nosim. I za kraj, eto prilike da svima onima koji nas sada gledaju poručiš nešto. Najpre onima koji te vole, a zatim onima koji te ne vole. Volela bih da me ne cene na osnovu onoga što su pročitali, nego da pokušaju da me razumeju, da me sagledaju nekim drugim očima. Ja bih to od srca volela. Eto, to je moja poruka onako i želja onima koji me ne vole. Jer mislim da stvarno nema razloga da se ja ne volim. Mislim da imam mnogo kvaliteta zbog kojih ja mogu da budem vrlo voljena. A svima onima koji me vole da se zahvalim na toj ljubavi, na toj podršci i zbog njih radim, zbog fanova koji su me doveli ovdje gdje jesam, a mislim da sam puno postigla zahvaljujući upravo njima i njihovoj ljubavi. Eto, to je poruka svima. Ovo je bilo drugo po redu izdanje emisije Vi pitate. Danas ste pitali Jelenu Karleušu. Sljedeće nedelje u isto vreme i na istom mestu pitaćete mog novog gosta nešto drugo. Doviđenja, prijetno.